odgovor je da je ta ulica veoma problematična. Tamo osim asfalta, praktično drugo ništa ne postoji. Mi smo, naravno, svesni tog problema i krenuli smo, ugovorili smo zapravo sa gradom izradu projektne dokumentacije i to upravo radimo ove godine. Projekat je trenutno, da kažem, u izradi idejnog projekta, dakle, napravljeno jedno rješenje, dobijeni su uslovi odgovarajućih preduzeća institucije i trenutno radimo, odnosno, projekat za građevinsku dozvolu. Projekat podrazumeva, dakle, kompletnu rekonstrukciju cele ulice, od drugog ringa pa tamo negdje do ulice Paja Jovanovića, dakle, negdje u visini pijace. Radit ćemo proširenje, pre svega, trenutno kolovoza na 6 metara u onoj krivini koja je najproblematičnija, a 6,5 metara na ovom pravcu. Biće urađeni, naravno, trotoari sa ove strane. Postavit će se potpuno nova kišna kanalizacija, s obzirom tamo trenutno kišne kanalizacije slivnika uopšte nema, pa voda ide u domaćinstva. I, naravno, bit će potpuno nova javna rasveta. Ulica jeste veoma problematična zbog visokih denivelacija pojedinih kuća, tako da je naš, da kažemo, tim projektant uključen u razrešavanje tih problema. Najbolji projektanti naši za nisku gradnju učestvuju u izradi tog projekta i mislim da ćemo izraditi kvalitetan projekat. Kada projekat bude gotov, naravno, kao i sve ostalo, dostavlja se gradskoj upravi. Ja očekujem da, s obzirom da na zaista problematičnost te ulice bude i vrlo brzo i samoizlažen radovi. Da li to znači da, ne znam da li je u planu, da li to znači da bi sada u drugoj polovini godine koja kreće se to radilo? Ono što znamo za ovu godinu, trenutno naravno te ulice nema u planu, pošto je tek izrada projekta. Da li će biti rebalansa ili će to biti plan za naredne godine, ja to zaista u ovom trenutku ne znam. Na nama je da najprije uradimo kvalitetan projekat koji će sve probleme rešiti, kao što sam malo čas i rekao, mi uporno na tome radimo i verovatno ćemo za par mjeseci projekat. Znači, kompletno uređenje? Kompletno, dakle, negde oko kilometra je dužina. Kao što sam rekao, sve instalacije i polovozni, sve će biti uređeno. Kažem, trenutno najviše radimo na tom problemu denivelacije, ali mislim da ćemo to uspešno razrešiti na zadovoljstvo svih.